gosti. Ćao drugari, evo danas smo ovdje po tradiciji kao i prošle godine, jer mi volimo da vidimo šta se to šalje iz naše države u Evropu. Prošle godine smo slavili Konstantu. Mi smo kritični, samo da se zna to, da pripremimo one naše hejtere. Mi ne mrzimo, samo kritikujemo, razumijete? Tako je, ali nešto pozitivno, nešto negativno što je, ali je zdrava kritika, ja bih rekao. Mi se bavimo malo i muzikom, evo imamo ovdje instrumente, čujete ovo? Tako da, za sve one koji kažu, ajde da vidimo vi nešto da napravite, očekujte uskoro nešto od nas, ili tako Stefane? Tako. Za danas smo spremili Eurovizija 2023 Srbija. Ovaj lik je pobedio na Beoviziji i on je poslat tamo, zove se... Sani, Luke Black. Luke Black. A to naš ili možda mu je tu stage name, a? To mu je, brate, art name. Da smo spremni, dakle, pesma je tu. By the way, mi slušamo na studijskim monitorima, tako da možemo da čujemo što kažu ono svaki šum. Bukvalno, znači, kako se zove ovi monitori? Zvučnici su to, ako ne znaju ljudi šta je. Na ovim monitorima su Beatlesi snimali, recimo, albume. Otvaram ovo. 3 minute traje, pesma nije nešto mnogo i pesma se, by the way, zove Samo mi se spava. Samo mi se spava. Nisi ni ti čuo? Nikad. Aha, da, u Ukrajini se država, normalno. Ok, pa dobro, ajde da vidimo. Nemoj, ama judge. Da. Na engleskom je. Pa da. Eurovizija bi trebalo na svoj jezik da koristi. Kako kaš? Što je poenta. I nima i naš jezik. Šta je ovo? Pa ne znam, brate, neki... Jedna mi se stvar sviđa. Svidjelo mi se ovo ovde, viš kako je sve... Da, efekt, 20.000 efekt. Ali sviđa mi se ovo sa glasom što radi onako malo, znaš... Sviđa? Malo mi je... Pomo. I ovo, samo mi se spava je pomo malo. Dobro, ovi sintovi ovde su... Baš su veliki, brate, ono, puni. Baš puni. Ti spava. Dobro bre braćo, znači znamo gej, dobro bre brate moj više. Ček, da čujemo šta pesma hoće da kaže, šta je tekst. Pa to mu je tekst. Da je gej i da mu se samo spava. Malo mi je cringe, iskreno. U početku mislio sam to će jednom da se desi, on gleda, stalno mu dajete i... Da. Znači, vizualno, meni se sviđa vizualno. Okej, aj dobar je ovaj bit pozadi. Da. Ovo sad kad je krenuo. Da. Mislim, klasika, ali da. Ovo je cringe, odvratno je. Ne znam ga stvarno, možda je dobar čovjek, ali brate... Ne kažem ja, ovo mi ocenjamo nastav, brate. Ja je predložio da na Euroviziji svako ide i da predstavlja, brate, nešto svoje države, brate. Svoju tradiciju, svoju... Sigurno nije tradicija Srbije ovako nešto. Što, na primjer, ne bi Srbija ili Bosna ili izvornu svoju pesmu napraviš. Pa da slali su i to. Ajmo dalje. Ovo je između Japana, hoće da bude japanska devojčica, a hoće i da bude... A to je sad popularno, razumeš? Ima ti išle šuljice, gde je tebi ovako kao je? Gledaj, ovo je pamuk, razumeš, ovo ti košulja... Ovo nešto kinesko, da? Kako ti je ovo košulja, brate? Za u kafanu, brate, kao konobar da radiš. Samo da kažem nešto za ljude koji su se naložili na anime u posljednjih godinu, dve. Znači, gledao sam anime od 7. godine života, brate, do 17. Kad sam čuo da kakvi ljudi se lože na anime, prestao sam da gledam anime. Strašno. Znaš na koga mi liči? Jack White.
Stvarno liči na ovog, brate, Jes, nema jes. šta. A možda i E, hoće isti. da bude on, razumiješ? Moguće. Možda je zaljubljen u njega. Moguće. Ovo dugment ovdje je intentional ili kopčano? Pa znaš zašto? Ja mislim, spava mu se, ne može da spava, Zaboravio da se nekomu zakopče. da iscepa mu ovu, zaboravio se za kopča, viš. Kakav je, izdrogiran. Ajmo dalje. Ajmo dalje. A ovi su, brate, ovi sa strane, isto neki, razumeš, anime style, neke Da, pa to ti ninjice kažem. neke. Mortal Kombat. Mortal Kombat, da, sad zira. Evo tamo iza robot anime. Dobro je bre, braće, nisu Japanci. Tačno se vidi odakle ovo dolazi. I to je to. To je to. 5-6 rečenica. Malo cringe, više nego Više nego... potrebno. Sub-Zero je došao. Da. Oni, Dobro, bit je top, brate. gledaj što level onaj kao damage što kao ima tamo, onaj igrica kao Tekken, bre. Ovo bit je bruka, mnogo mi se Bruka, ne, sviđa, ovo ti baš je- je onako industrial, To ti je, razumeš. da, Industrial, to je sad popularizovao jedan streamer, pozdravljamo ga ovom putem. Ovo je breakdown neki dobar, Dobro, za igru malo. da. Šta je ovo? Znači on bi da spava dok svet gori i to je cijela pesma. Ima glas. Nema više energije. Evo, Dobro, ima i dance, ono... možemo da skinemo i softverski da obradimo, da mu sklonimo glas, Može. samo muzika da bude. Može, to ćemo da uradimo čim se završi pesma. Može. Da vidimo šta je kraj. Da, anime, ova cringe. Totalni, da. Kao, znalo se da će on da ide na Euroviziju i onda su smučkali ovu pesmu bilo kako tako, ajde od svega po malo anime, malo nešto, sad ćemo da uradimo, kao što smo razgovarali o tome, sad ćemo da uzmemo ovaj beat i da ga, da sklonimo vokale. To rekao ti svoje mišljenje, znači ništa spec, ništa konstrakte za ovo bila, Ja mislim da konstruktivna muzika, to jest beat, mi se nije svidao, a pevanje i tekst dobar. A ovdje je drugačije, ovdje je pevanje glupost i tematika je glupost, ali zato beat. Zbog ovog moram jedan kord da vam odsviram. Tenzija. Čak da vidimo, eto, kad smo tu već da, komentari što kaže. Je t'aime la Srbije. Dobro, Srbi u Francuskoj, RS. Da mora I listen the song, da mora I like it. Ok. Srećno, kaže. Serbia sending epic songs 2 years in a row. Neka bogati nemoj. je. New Serbian era of sending out the box unique songs. We love you. Kakva new era, šta priča ovo sve Nova već 10 era, godina su razumeš, isti. gejstva u Srbiji. Pa 10 godina je to, nije ništa novo. Evo, drugari, separatisali smo ovog gospodina. Makli smo mu vokal. Nema više njega, sad slušamo samo beat. Pišite u komentarima ali vam se sviđa sa vokalom ili bez. Da. Ovi sintovi su, mnogo mi se sviđaju. Da. A ovo sad, ovaj deo drop, nema šta. On sad peva tu, a vi ne čujete. Slušam džeste, gledam džeste, ceo dan. Slušam. Ajde, on tu gore. Disrespect. Volim džeste. Ali gleda sad. Subscribe now, džeste. Ćao, drugari. Pozdrav.